Znam. Ja volim tebe. I volit ću te zauvek. Izvinite, rekli ste ljubav? Ljubav nije dovoljna. Ko si ti? Ja sam Farmina Genius. Vodič zdravlja tvog ljubimca. Ja, zajedno sa veterinarom, pomažem da brineš o zdravlju i da sprečiš moguću pojavu patologija, uz pravilan plan ishrane i kontrole. Kako? Preuzmi Farmina Genius aplikaciju i upiši najvažnije zdravstvene parametre svog ljubimca. Recimo mesečna težina, pH urina, da predupredimo čak i opasne infekcije. Unos vode i sve važne analize date od veterinara. Pravim poseban program za tvog ljubimca. Farmina Genius, učitelj zdravlja tvog ljubimca za ceo život. Preuzmi aplikaciju.